ga! O, izgubio žice, Demčenko. B5 prijatelj. Oho. Pušta. Šta hoće na B5? Šta ne vidim, hoće konje 6. Ja jedem BC4. I on tu. Hajde pravo. Zanimljivo. Jako zanimljivo. Smrdi mi strašno. Smrducka. Čekaj. Volare. Ajde ovako. Ili bolje da nisam ovo odigrao. Gdje ćemo damo? Šalio se. Ipak uzeo. Bravo! Da, rasposam se. Ajmo novu.
4 zaboravim. Joj, ti žuriš. Ti žuriš. Sad sam treba C5. Žuriš. Moram ovako. Znam da konje 4 vidim i ljudi ga, di žuriš čovječe? Sad nam razmišlja da uzme tu, oće neće. Neće. Maksimalno pokušavamo težati. To tamo sam izmeo, ali čuj. Da se tu zeznat. Brzaj. Šta je ovo čoče?
Šta sam spasio? Totalno izgubljen, ovo mi je možda jedan od najvećeg spasa. Ako može on glupo, mogu i ja glupo. Kao da ja ne znam se glupirati. Svi se znamo glupirati. Ako se treba glupirati, svi ćemo se glupirati. F3, ništa uzem na C3. Šta je ovo? Znamo glupirat. Kako se treba glupirat. Malo me je izdominirao, ali dobro, čupat ćemo se mi tu. Konj mi ovaj klub, sam ništa moram raditi. Da li ovako nešto, hajde. Sam i polja odigrat. Ovo sam morao bolje odigrat.
Da, gotov sam. To je to, ljudi. Dosta od mene za danas. Pozdrav svima. Bye.